Kao i u svakom drugom poslu i u svetu modelinga, svakako morate biti ne samo lepi, nego vredni, uporni i istrajni. Moja današnja gošća je Milica Mikić, maturantkinja Lazarevačke gimnazije, i Milica je na nedavno održanom internacionalnom takmičenju u Turskoj ponela titulu ili lentu Miss Elegancije. Milice, dobro mi došla. Hvala vam puno. U periodu od 18. do 28. septembra imala si priliku da zakoračiš u svet lepote i modelinga, pa evo podeli sa nama to svoje iskustvo. Hvala vam pre svega što ste me pozvali u emisiju. Pa ovako, to takmičenje se održalo u Turskoj od 18. do 28. septembra, mesto Kušadasi, u hotelu Amara. To takmičenje je trajalo 10 dana. Ti si inače, da ne zaboravimo da to spomenemo, zahvaljujući agenciji Novo lice, nekako i došla zapravo do takmičenja, je li tako? Da, ja sam u toj agenciji, član sam te agencije nepunih godinu dana. Jelena Marković, koja drži tu agenciju, ona mi je pomogla. I došla je ta ponuda za to takmičenje i ona je odabrala mene od tih devojaka. Neke svoje fotkice smo poslali njima i ja sam prošla taj jedan, da kažemo, taj uži krug i izabrana sam za predstavnicu Srbije. Jer pretpostavljam da si bila jako uzbuđena i kako je uopšte izgledalo takmičiti se sa lepoticama iz 19 zemalja, ali tako? Da, pa meni je to prvo takmičenje, imala sam baš tremu i mislim, nije mi bilo bitno koje ću mesto osvojiti, sve to, samo da učestvujem, da vidim kako je to sve to. Bilo je jako lepo. To nije samo takmičenje, nije bilo stvarno mnogo naporno. Imali smo dosta slobodnog vremena da uživamo, da razgledamo taj hotel. Nismo smjeli da ga napuštamo, ali sve smo imali unutra. Bilo je baš prelepo. I probe su nam trajale oko 2 sata. Malo mi je bilo naporno to u štiklama svaki dan, ali dobro. Bilo je baš lepo. Probe su bile zanimljive, učili smo da hodamo, devojke su stvarno bile super. Svakako neko sasvim novo i drugačije iskustvo od dosadašnjeg. A reci mi, Milice, pošto ti zaista na prvi pogled, ja to moram da kažem, osvajaš svojom lepotom. Hvala. Sada, kako ti spajaš modeling sa školom, sa školskim obavezama, šta planiraš dalje? Pa još nisam odlučila šta ću još za dalje, tačno, ali moram nešto pisati i tako da gledat ću nekako da uskladim vreme. Sa ovim nekim drugim tvojim obavezama. Pa dobro, a što se tiče bavljenja modelingom u našoj zemlji, pretpostavljam da imaš neke ozbiljnije planove. Pa imam, iskreno, mene ovo zanima baš od malena i od uvek sam imala sam da postanem tako manekenka ili model, tako da sigurno ću nastaviti sa ovim. Sad vidjet ćemo. Da, treba ipak malo da neko vreme prođe, da se ti tvoji utisci slegnu, da i ne brzopletaš sa svojim nekim odlukama. E pa dobro, Milice, kaži mi, što se tiče sada nekog tvog iskustva u vezi sa ovim takmičenjem, šta te je najviše impresioniralo? Kakav je bio žiri kada su te proglasili misicom elegancije? Kako si reagovala? Pa bila sam baš iznenađena, iskreno. I ponavljam, imala sam baš veliku tremu i onda me ta trema totalno tamo zbunila. I žiri je bio okej, svi su bili super. Svi su gledali da i tih 10 dana, to je bila poenta tih 10 dana, kako se ponašaš i to sve. Žiri je tu negde oko tebe, ti to ne znaš. I kako se ti ponašaš, oni gledaju na osnovu toga, ti daju mesto koje zaslužuješ i to. I tako da nisu bila toliko, kako da kažem, važna ta 2 datuma kad su bila takmičenja. Takmičenje nam je bilo 26. i 27. Jedno takmičenje je princeza sveta ili univerzuma i drugi dan je fotomodel. I sad nije bitno kako ćeš biti obučen tad i to sve, bitno je kako se ponašaš tih 10 dana. I mislim da sam im ostavila lep utisak. Meni je stvarno bilo lepo i nezaboravno, jel da? Da. E pa dobro, a reci mi, s obzirom da si predstavljala Srbiju,
Da li je to bilo onako gledano blagonaklono ili jednostavno bez ikakvih predrasuda, jednako si tretirana kao i sve ostale učesnice? Da. Sve je bilo stvarno divno. Da, nema mesta, dakle, za tu vrstu sumnje. Da. Dobro, reci mi šta si donela ovde danas da nam pokažeš? Nije to sertifikat, to je zapravo šta? Ovo je sertifikat. Dobro, to je sertifikat. Da, zatim i ova Miss Elegancije, to smo dobili kad sam osvojila to mesto, lentu. Ovo smo imali obavezu svaki dan da nosimo kao karticu svoju i sa ovom lentom Miss Srbije. Znači kad god napustimo svoju sobu moramo budemo sređene i sa... Dobro, to je prosto deo priče koji se odnosi na neku vašu bezbednost, tako da je to, pretpostavljam, regularno u tom svetu. Pa dobro, Milice, sada mi kaži šta i kuda dalje. Pa, definitivno ću nastaviti sa ovim. Sad, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, jel da? Da, malo pre smo načeli tu temu. Da ne zaboravim da te pitam, kako su reagovali roditelji, tvoje drugarice, dakle oni koji su možda malo više nego opčinjeni tvojom lepotom. Pa iskreno ja nisam imala taj osjećaj kao da idem da predstavljam Srbiju, da sam mistica i to. Baš sam nekako gledala da idem na neko druženje. Nisam gledala to tako. Oni su svi bili prezadovoljni i presrećni. Stvarno, kad sam se vratila, naravno, bilo je i tih loših komentara, bilo je i lepih komentara, ali dobro, sve o svemu, super je. Pa, ja mogu samo da kažem da biti ličnost, ujedno i biti apsolutno obrazovan, dakle model, to je i u tom tvom budućem nekom svetu jako poželjno i zato ne odustaju od svojih ciljeva. Ne sumnjam da ćeš jednako uspeti u tome da spojiš i ove svoje ambicije i afinitete i svoje pravo, dakle i želju na buduće školovanje. Hvala ti puno na vremenu koje si izdvojila i hvala na toj lepoti kojom si ispunila ovaj naš studio. Zaista od srca želim ti sve najbolje. Hvala vam puno, hvala.